Pokret socijalista je partija koja u svom programu posebno neguje i čuva tradiciju na narodno-oslobodilačku borbu, želeći da poštujemo i da se zahvalimo svima onima koji su izborili našu slobodu. Predsednik Aleksandar Vulin je uvek taj koji na svakom trenutku nam skreće pažnju da moramo da učestvujemo i da budemo deo onoga gde se obeležava i pominju sve velike bitke i sve ono veliko što je antifašistička borba uradila. Mi se danas nalazimo u Jablanici na 75 godina od bitke na Neretvi i u ime Pokreta socijalista i u ime Aleksandra Vulina ja sam položio venac i na taj način smo pokazali da jednostavno nikada nećemo zaboraviti prave vrednosti i sve ono što su za nas učinili naši preci, jer na ovom mestu ovde gde se sada nalazimo su sigurno žrtve svih nas koji danas živimo slobodno i naši preci na koje mi moramo da budemo ponosni, jednostavno to je naša obaveza. Ja sam ponosan što pripadam Pokretu socijalista koji neguje takvu tradiciju.